Dobar dan, divni ljudi. Evo, javljam vam se zato što je nedelja braka u toku. Ne znam da li iko od vas zna da je nedelja braka u toku, koliko je ljudi, zapravo, možda koliko se ljudi bavi tematikom braka i koliko je ljudi uopšte u toku sa tim dešavanjima. Kako je to, eto, čudno kod nas, kako je, na primjer, u Americi potpuno drugačije, kako ljudi idu kod bračnog terapeuta, ne znam, bave se prosto tom tematikom, toliko kod nas nekako to strano. I sad šta, Nikola, ja smo ovde, Selija, to će biti specijalni gost u ovoj mojoj emisiji, jel? Ćao, Nikola! Ćao, hvala što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji. Zadovoljstvo je biti s vama. Zadovoljstvo je moje, Nikola, zaista imati vas ovde ovako kraj, to jest na malom ekranu. Kraj malih ekrana. Da, i ovako, što se mi sad tu smejemo? Pričamo šta su nas sve ljudi pričali pre braka, znači dok smo bili u vezi. Brate moj, znači... I šta su nam pričali kad sam ja bila trudna i evo šta nam pričaju sada kada je ona ovako mala slatkica. Znate šta je najnovije, moram nešto da podelim sa vama. Najnovije što su nam rekli kad su nas sreli, znači nepoznata. I ona bi kafu da pije. Kafice ljubavi, ne. Znači, nepoznata žena skroz na sreći i kaže: jao, kako su slatki kad su tako mali. Kad su tako mali, znate ono, mala deca piju mleko, a velika vam jedu džigericu. I kaže... Ono, pa da li je moguće? Da li je moguće, brate, brutalno. Jedna žena me srela i kaže, ide onako sa dvoje deci i kaže, jao, što su vam slatki devojčice, ona kaže, ja imam troje. Jer ako, jao, kako lepo, pa ja baš planiram troje. Nemoj da planiraš. Ja si čula? Nikako znači, troje. Nikako nemoj da planiraš. Koja ne si normalna. I kažem, pa zašto to je tako lepo? Ma jeste lepo. Agonija, ono, mislim, gledajte ljudi, generalno sa brakom i čitavom tom pričom o porodici, to je, ja ne znam, znači obišao sam čitav svet, ja mislim da u Srbiji, kao nigde drugo na planeti, toliko ljudi vam ne daju savete, znači, kaže, kad se oženiš, kuku, brate, tu ti staje život, brate, tu gotovo, znači, to je smrt. I baš ono, kažemo, gledamo na Facebooku, ukrštene reči. Aha, da. Kaže, kako veš ono? Pa kaže kao lik reša ukrštene reči i pita ženu, kaže, ženo, kako bre beše ona reč za kraj života? Za kraj života. 4 slova. Da, umesto smrt, to kaže, brak. Pa brak, po 4 slova za kraj života, brak. Mislim, gledajte, generalno, bit će svuda, znači, nikome, da kažeš, svi mi imamo izazove i različiti smo ljudi, ali je lepota u braku zapravo u toj celini, u tom jedinstvu, znači da gledate život istim očima, da imate iste poglede na cilj gde želite da stignete i da se dopunjujete. Pa ja sam ti pre neki dan rekla, ako te partner, to jest ako vas partner ne zabavlja, i ako nije zabavno pored njega, to sigurno nije partner za vas. Da, ako se ne smijete, ako se ne šalite, evo, ako svako ne dopunjujete, znači mi smo skroz celina, gledamo u istom smeru. Znači ne treba da gledamo jedno u drugo stalno, nego da gledamo u istom smeru. U istom smeru, da. Imamo iste ciljeve, iste želje, kao bre jedna majka da nas je rodila, znači mnogo smešno. To je ono što kažu, majka rađa, Bog spaja. U našem slučaju skroz tako. Dobro, sad će mnogi sigurno da kažu hejteri, ćao hejteri, poljubac za njih. Da, ali uvek hejtera će da ima, znači mislim, šta god krenuli vi da radite u životu, šta god krenuli, evo mi snimamo YouTube, sigurno ako se pojavilo hejtera koji kažu, ma šta vi snimaju. I podsmevaju nam se da snijemo iza šetaju se podsmevaju. Da, bre, snijamo na Keji, oni gledaju šta li priče. U suštini, gledajte ljudi, šta god pokrenuli, privatan posao, krenuli da mršate ovo, uvijek će neko da nešto priča i da daje savete. Iako vi ne tražite savete, ali jednostavno ljudi su pozvani da vam oni, jel te, pomognu. Da. A i obično bude ti ljudi koji hejtaju, koji kažu, jeste, vi ste sad tek na početku braka, vidjet ću ja vas kroz 20 godina, pa dobro, evo, neka ovo bude onako jedno obećanje, pa ćemo se vidjeti za 20 godina. Mislim, to je svakako rad, znači, jedan, da kažeš, celodnevno dopunjavanje i to je zapravo lepota.
Pa da, i nama se desi, meni koliko puta se desi da nešto budem, šta ja znam, da se, što bi se reklo, ogrešim u Nikolu. I ja da se ogrešimo da Radmilu. I čim to shvatim, ja mu priđem, poljubim ga, kažem mu izvini. Mnogo je teško ljudima ovde da prevale to preko usana izvini. I mislim da je to jedan od velikih problema što... Znate šta isto kažu, pa ne mogu ja da ga menjam, ne može, nema tu promene, on je veliki čovek i velika žena, nema tu... Mislim, žive zajedno u jednoj, da kažu, zajednici, u stanu, kući i totalno se ponašaju kao da odjedno se, znaš, ti imaš svoje poslove, ima svoje poslove, mislim, nema jedinstva, nema sloge, mi se baš smejemo, ajde ko će da pegla veš od nas dvoje, pošto ne volim ni ja da pegla veš, ne volim ni ona da pegla veš. I onda to je show program, znači smejanje, znači vrištanje, znači... Ali delimo obaveze svakako. Nikola je mnogo dobar partner zato što je on od onih muškaraca koji se ne osjećaju kao da su oni sada neki, Balkan sindrom, to mi žene tako volimo da kažemo. Znači nije ono sad lupi, evo kao Nikola šakom o sto. Domaćin čovek. Domaćin čovek, bre, deli obaveze sa mnom. On je svestan toga da on deli taj dom sa mnom, da je ovo dete i njegovo, da sam ja njegova žena, da treba mene da štedi. I tako da mi obaveze delimo. Zato sve stižemo i volimo se i tako nam je lepo i zadovoljno. Ja ne mogu da zamislim jedan brak gde žena kuva, sprema, čisti, pere, ne diže glavu, oko deteta, sve to, a muž ode samo na posao i vrati se i on je mnogo umoran. I on je završio sve. Znači, to je... A žena sve to radi plus ode na posao. I ja vrištim od sveha, znači ja vrištim, ja kad vidim takvu porodicu i te Balkance, ali na što meni najinteresantnije? Kako žene to trpe. Da. Znači, prihvate to kao standard. Pa to ti je tako. To, ali ajde da vas ne smorimo, mi sad ovde, vidim već 7 minuta teče ovaj naš video. Eto, čisto tema za razmišljanje, znači, da li posle braka počinje život ili se završava? Ajde, vi nama u komentarima recite, a još ćemo da pričamo na ovu temu. Obavezno se subscribe-ujte na moj kanal, ukoliko vam se sviđaju sve ove teme. Ćao! Ćao, vidimo se, ćao!